Kako što kvalitetnije provesti letnji raspust? Da li družeći se sa prijateljima ili se opredeliti za čitanje neke dobre knjige? Ili možda provesti vreme u dvorištu svoje škole? Već drugu godinu za redom Pokrajinski sekretarijat za sport i omladinu daje to rešenje mladima u okviru projekta Aktivan raspust. Poenta celog konkursa jeste u stvari da preko leta deci obezbedimo u okviru škole, u okviru organizacije škole, da se oni okupljaju, da kvalitetno provode svoje vreme. Dakle, da su oni vrlo edukativni, podrazumevaju različite radionice iz različitih oblasti, bilo da je zdravlje, ekologija, a sa druge strane, u stvari da deca kvalitetno provedu svoje slobodno vreme. I to pogotovo u ovom vremenu kada roditelji nemaju dovoljno novaca da im obezbede, da budemo iskreni, da im obezbede da ne znam kako provedu to svoje vreme, dakle da se vrate u svoje škole i da im tu bude lepo. I projekat Aktivan raspust je mogao da počne. Tokom leta učenici osnovnih i srednjih škola sa teritorije Vojvodine mogli su da se međusobno druže, da se bave raznim sportovima, nauče ono što do sada nisu imali prilike za vreme letnje pauze i da školu prepoznaju kao svoj drugi dom. I u tome su uspeli. Sekcije kreativne ili sportske, mladi uče o zdravom stilu života. A kako mogu na drugačiji i nezaboravan način provesti letni raspust, pokazuje i ove godine osnovna škola Jovan Popović, koja je učestvovala u projektu Aktivni raspust. Uz odbojku oko 70 devojčica različitog uzrasta, uživalo je u timskom radu koji je izmamilo mnoge osmehe. Radim sa ovim devojčicama znači u toku školske godine, kao što vidite, i na raspustu radimo niz godina. One su ponikle iz školice odbojke koju negujemo sve vreme u školi Jovan Popović, i ta saradnja škole i kluba, odbojkaškog kluba NS Volley Team je već preko 10 godina prisutna. Jako je kvalitetna, tako je na opšte zadovoljstvo kako ljudi iz kluba, tako i nas iz škole, a naročito su zadovoljni roditelji i njihova deca, odnosno devojčice koje gledamo sada. Ja sam ovdje gledala na televiziji, ono sa tatom se igrao dvorište, a tada kao što je vi probali, meni je to bila želja, pa ajde da probam, i onda je to već krenulo onako ljubav, i onda, eto, ajde. Volim da se družim sa mojim drugaricama ovde, i to mi jako onako, imamo 4 puta nedeljno treninge, s nekim idemo u školu, tako da se s njima još više družim. Iako mnogi od njih treniraju odbojku tokom cele godine, posebnu želju za druženjem i savladavanjem novih veština imaju baš tokom letnjeg raspusta, kada inače nemaju mnogo školskih obaveza. Zbog toga je i ove godine projekat Aktivni raspust uspeo u ostvarenju svog cilja. Vraćanje učenika u školska dvorišta za vreme raspusta. Mi smo sami tim dobili da deca razvijaju, da se pravilno razvijaju, jer psihofizički razvoj deteta, odnosno zdravlje dece, prvenstveno, primarno, slobodno vreme im je organizovano, i to na mestu škola, jel, koje im je poznato, i škola postaje omiljeno mesto njihovog organizovanog druženja. Mnogo rada na sebi, trenizi koji daju rezultate i velika količina pozitivne energije stavlja ove devojčice na vrh liste Svetske odbojkaške lige. One su ove godine imale dva izuzetno značajna uspeha, a to je međunarodni turnir u Portorožu koji su osvojile i svetosavski turnir u Smederevu koji je takođe međunarodni i takođe su pobedile. Inače, učenice naše škole i nekoliko njih ima iz drugih novosadskih škola u okviru klubskih takmičenja, najbolje su u Novom Sadu, osvojile su sve tri dečije lige u Novom Sadu. Znači, šampionke su sve tri, što nikada nijednom klubu i nijednoj školi odbojke nije pošlo za rukom. Učenice osnovne škole Jovan Popović, dobra atmosfera tokom treninga podstiče na još bolji rad.
Atmosfera je više nego odlična, devojke su uvek zadovoljne, nasmejane na treningu, vole ono što rade i samim tim i dolaze zbog toga, tako da bih rekla stvarno jedna posebna atmosfera. Čuli smo da je jedinstvena u gradu. Mi se svaki trening zabavimo i trudimo se. Nekad imamo malo teže treninge zbog sezone, jer počinje sezona da se spremamo za utakmice, a nekad imamo malo lakše i onda to više volim. Ja sam već čak okrenuo obika zato što mesec dan treniranja već onako utromiše sve. I onda smo jedan čekali, ne pada nam teško, mi ovako jedan čekamo trening za kreću. Ovaj projekat mnogo utiče zato što je sadržaj njegov zapravo je iz domena interesovanja dece, a obzirom da se sada sprovodi u toku školskog raspusta, gde one imaju mnogo vremena, kada su obavila svoje letovanja porodično i tako, onda to slobodno vreme treba kreativno ispuniti. Postavi! Deca koje vežbaju jogu bolje regulišu svoje emocije, upravljaju stresom, a ujedno joga i pozitivno utiče na razvoj deteta. Upravo iz tih razloga u okviru projekta Aktivni raspust, učenici osnovne škole Đorđe Natošević imali su prilike da se priključe radionici Škola zdravog života i nauče sve što do sada nisu znali o jogi. Kako si se odlučila da dođeš ovde u Đorđe Natošević školu? Ovaj projekat znaš da se zove Aktivni raspust. I otkud ti je ovde? Pa, zato što je bilo tako, čitao sam dosta knjiga i bilo mi je dosadno i došla sam na jogu i naučila sam pozdrav suncu i raznim drugih vežba. Zato što nas jako zanimalo. Htjeli smo da vidimo šta je to. I, kako vam se dopada? Jako. Ima nešto što je jako teško da uradite? Pa, ne. Joga je zaista sada zastupljena svuda u gradu, u celoj zemlji, u celom svetu. Pošto ne bi bili u školi, prosto to se nameće kao nekakav normalan sled. Ja se bavim jogom već 10 godina, instruktorska na joge, operativni trener joge i prosto radim u školi kao učiteljica već 24 godine i spojila sam negde svoj hobi i profesiju i eto, to je rezultat. Joga pomaže u smanjenju problema povezanim sa ponašanjem, smanjuje zabrinutost i ljutnju i poboljšava koncentraciju i učenje. Mališani koji su se tokom letnjeg raspusta priključili ovom projektu, sa oduševljenjem su pričali o jogi sa željom da i u budućnosti nastave sa ovim vežbama. Decu su to prihvatila zato što je dinamična, izde se iz položaja u položaj, lako se kreće, kao neki plest, videli ste na malo pre, prosto su to usvojila za ovih mesec dana, oni su potpuno samostalno radili celu kompletnu vežbu, mada nisu znali o tome zaista ništa. Da, dobro, šta si ti naučila ovde na časovima joge? Pa naučila sam razne pokrete i tako svašta. Šta ti je najinteresantnije? Pa pozdrav suncu. Hoćeš nam pokazati kako to izgleda? Može. Pokaži nam. Ovo je još jedan pokazatelj da raspust može da se provede na nezaboravan i zanimljiv način. Škola zdravog života to i dokazuje jer se veliki broj dece odazvao ovom projektu. Postoji nešto u jogi što možda je teško da se uradi? Pa meni nije ništa teško jer sam išla i prošle godine pa znam nešto. A zašto si se odlučila da ove godine opet učestvuješ u ovom projektu Aktivni raspust? Pa zato što na raspustu je nekad malo dosadno i onda volim da budem aktivna, a joga je zdrava. Jesi ti ovde jedini dečak na jogi? Pa tokom ovih 5 treninga ja sam bio jedini dečak, u početku dolazili su još dvoje, troje dečaka, ali svi oni su povremeno otišli. A kako ti se dopada joga? Joga je super, odlično za sportiste, pogotovo za fudbalere kao što sam ja.
sviđa mi se, istežemo i onda napajamo energijom svoje telo i jako je super. Su razlozi zbog kojih je gimnastika za decu preporučljiva mališanima od najranijeg doba. Deca dobijaju mogućnost da pravilno rastu i da se razvijaju u spretne i snažne mlade ljude. Upravo iz tog razloga osnovna škola Miloš Crnjanski ovog leta u okviru projekta Aktivni raspust stvarala je prave male gimnastičare. Izabrali smo gimnastiku zato što je naša škola, kažemo, čuvena, jer je već drugi put za redom osvojila prvo mesto u državi, Srbiji. I sada smo hteli da elemente, osnovne elemente gimnastike malo približimo i ostalim devojčicama koje nisu u sekciji, a eto koje bi žele da nauče. Anja, jesi ti prvi put na gimnastici? Drugi put. Pa kako si ti čula da se ovde dešava sad gimnastika? Pa mama mi je pročitala na internetu da ima kreativni taj centar i onda sam ja došla pa da vidim kako je. I kako ti je? Super. Jesi upoznala mnogo od novih drugara? Jesam. Teodora, šta ti radiš ovde na gimnastici? Pa radimo gredu, razboj, kolutove, stojeve, zvezde. I šta je tebi najlakše da uradiš? Razboj. Veliki broj interesantnih vežbi koje uključuju mišiće celog tela predstavljene su deci kao vid igre i zabave, što gimnastiku za decu čini još privlačnijom. U sportskoj radionici gimnastika je svuda oko nas, čak i najmlađi su bili treneri svojim drugarima i imali su tu čast da im pokažu i nauče ih sve što znaju o gimnastici. Naše gimnastičarke, takmičarke rade kao treneri i one pomažu svojim mlađim drugaricama da ih čuvaju, da im asistiraju, da im objasne kako se šta radi, naravno uz moju pomoć i tako da postoji to neko, kažemo, vršnjačko učenje, između ostalog one se upoznaju i savladavaju osnovne elemente iz gimnastike na svim spravama. Pa kako si ti čula da se ovog leta dešava u ovoj školi gimnastika? Pa moja učiteljica me je nazvala i pitala moju mamu da li mogu da idem i rekla je da mogu. I kako je tebi ovde? Pa lepo mi je. Pa najviše mi se dopada pa na razvoju kako deca rade i razvijaju se, to im baš prija. Tijana, ja sam čula da si ti ranije trenirala gimnastiku. Da. Pa kada si te krenula sa gimnastikom? Pa u drugom razredu. I sad i dalje treniraš? Pa ispisala sam se i planiram da ponovo počnem. Mali gimnastičari, dok su vežbali, imali su priliku i da se druže i sa onim malo većim drugarima koji su se trudili da sve to ovekoveče. Jer u okviru projekta Aktivni raspust, mnogi su se oprobali i u fotografisanju. U sklopu ovog projekta Aktivan raspust uključeni su i mali fotografi iz naše fotografske sekcije koju redovno držimo tokom cele školske godine. Radimo razne edukativne sadržaje kao što je istorija fotografije, obrada fotografije, delovi fotoaparata, različiti softverski programi koji služe za obradu fotografije. Uživajući u fotografisanju, mnogi od njih su se zainteresovali za istoriju fotografije, kako se razvijaju fotografije, šta je važno znati prilikom fotografisanja. Deca su jako aktivna, uživaju, uživamo i mi sa njima. I mislim da je ovo jako lep način da popunimo njihovo vreme za vreme raspusta i da ih sa ulice uvedemo i prosto radimo sa njima nešto korisno. Fotografišem ove naše drugarice i... Jel to znači da voliš fotografiju? Volim, da. Zainteresujem se dosta i planiram da budem fotograf. U okviru projekta Aktivni raspust na salašu 341 učenici za osnovno i srednje obrazovanje Milan Petrović sa Domom učenika i udruženjem u Sedlu
realizovali su i projekat Nedelja u sedlu, sa ciljem uključivanja dece sa smetnjama u razvoju, kao i svih ostalih korisnika aktivnosti u prirodi sa životinjama, koje u stručno vođenje i nadzor daju jedan novi kvalitet životu. U saradnji sa školom Milan Petrović i organizacijom u sedlu organizovali, znači, Nedelju u konju i odabrali decu iz škole za osnovno i srednje obrazovanje sa domom učenika, sa kojim ćemo moći da odradimo aktivnosti koje smo planirali. Terapeutsko jahanje i druženje sa konjima podstiče razvoj samopouzdanja, ljubavi i poštovanja. Tako su mališani imali prilike da se kroz celodnevno druženje upoznaju s ovim plemenitim životinjama i bolje sagledaju svet oko sebe. Jedan dan, znači, izgleda tako što, znači, okupimo decu kod nas ovde na salašu i u zavisnosti, znači, od deteta do deteta biramo da li ćemo raditi sa ponijem ili ćemo raditi sa velikim konjem. Znači, ne može ni svako dete na ponija da sedne, ni svako, ni na veliko konja. Tako da biramo, znači, u odnosu na decu, koje ćemo aktivnosti da radimo. Da li će to biti grupne aktivnosti ili individualne aktivnosti? Uz terapiju i aktivnosti, uz pomoć konja, mališani su se družili, smejali, igrali i na jedan zabavan način prelazili sve prepreke koje su se našle pred njima. Kako ti se ovde sviđa? Ti se dopada ovde da si igraš sa drugarima? Dopada mi se. A šta radite sada? Igramo se sa loptom. Na kraju je uvek nama najbitnije da izvučemo deteta osmeh. Tako da uglavnom deca odlaze odavde srećna i nasmejena iz razloga zato što veliki prostor, rad u prirodi, rad aktivnosti koje u stvari njima najviše prijaju. Kada su u pitanju grupni sportovi, važno je istaći da oni uče decu veštinama i navikama koje su im potrebni kasnije u životu. Korisno je to što se dete uči odgovornosti prema obavezama, da odlazi na treninge na vreme, saigrači jedno druge ohrabruju i deca uče da dostojanstveno pobeđuju ili gube. Najveći utisak je ono što smo se trudili, što smo pokušali da pobedimo najjače i eto, jedno smo pobedili. Da li si ranije trenirao fudbal? Ne. Evo sad sam se uključio preko aktivnog raspusta. Da li ćeš nastaviti? Da, nastavit ću trenirati. Šta ti se najviše dopalo? Pa to što smo sada išli na turnir, sada čekamo da vidimo kako ćemo da prođemo i tako. Ova dva pehara smo osvojili u akvapark u Petrolandu. U okviru aktivnog raspusta bili smo na tim turnirima, osvojili smo odsta u akvaparku i osvojili smo prvo mesto na memorialnom turniru na klisi Zoran Đaković i, znači, ovi pehari odlaze u vitrine osnovne škole Jožef Atila. U okviru aktivnog raspusta deca iz osnovne škole Jožef Atila su imala prilike da u sportskom centru Bolesnikov prošire svoj krug prijatelja i da se nauče timskom radu. Otkuda da se jedna devojčica odluči za jedan ovakav sport? Pa, dečaci su me stalno zvali da igram s njim i tako sam i naučila. Šta je interesantno u fudbalu? Pa, brzina, taktika i sviđa mi se kad postignem gol. Kako si provela ovaj raspust? Pa, raspust mi je bio jako zanimljiv, ali imali smo treninge sa mojim drugarima iz škole, zabavljali smo se, išli smo na neke utakmice, gledali smo utakmice, na primjer, Vojvodine, kada je trebalo da igra za Ligu Evrope i zabavljali smo se, bilo je super. Počeo sam da treniram u okviru aktivnog raspusta. I šta ti se najviše dopalo? Pa najviše mi se dopalo što smo išli na turnire, utakmice, zabavili smo se i tako. Da li ti se dopada da na ovakav način provodiš raspust? Da, dopada mi se vrlo. Da li ćeš nastaviti možda da treniraš fudbal? Da. Šta je bolje raditi za vreme raspusta, igrati kompjuter ili trenirati fudbal? Trenirati fudbal. Zbog čega? Pa da bi imali kondicije na utakmici. Jel ti bilo naporno? Jeste.
30 stepeni i kad je padala kiša isto. Evo, klizi sve i... A šta ti se najviše dopalo? Pa igram u futbol. Hoćeš doći ponovo i sledeće godine? Da. Njihov trener futbala kaže da deca koja se bave timskim sportom pokazuju više inicijative i često imaju više motivacije za ostvarenje cilja od ostale dece. Svakodnevno se radilo u ovom sportskom centru, treninzi su bili za starija godišta u prepodnevnim časovima, mlađa godišta su imala od 5 pa do 20, od 17 časova do 20 časova uveče, tako da su bili aktivni što se tiče fudbala kod nas. Cilj ovog projekta je da se deca sklone sa ulice i da se što više bave sportom, da se druže, da budu dobri ljudi, da postanu, što bi se rekla. Kakav je odziv dece bio? Mogu vam reći da smo mi preko leta ovde u sportskom centru Bolesnikovi imali oko 100 dece u toku raspusta. Koš, badminton, skate, likovne radionice su bile samo neke od ponuđenih aktivnosti u kojima su đaci osnovne škole Vuk Karadžić uživali u vreme letnjeg raspusta. Kako ovakav način zabave deci nije dostupan u redovnoj nastavi, interesovanje je bilo veliko, a dobro druženje zagarantovano. Mi smo, kao i prošle godine i ove godine, održali taj projekat u kome je učestvovalo oko 60 učenika. Ono što smo uradili jeste uređenje sportskih terena, odnosno za sportove koje smo ove godine počeli da vežbamo, a to je pesak, odnosno teren za odbojku u pesku, za badminton, dalje teren za skvoš, dalje napravili smo teren za šah na otvorenom i naravno tu su učenici naše škole aktivno učestvovali. Dalje uredili smo eksterijer škole, znači vidjet ćete i na sportskim terenima, znači simbole sportova kojima se bave naši učenici i dalje jedan mali prikaz aktivnosti naših đaka na, da kažem, zidnom slikarstvu. Prvo, bilo im je zanimljivo zato što onog trenutka kad se završila školska godina, da kažem negde krajem juna, onda bilo im je milo što mogu ponovo da dolaze u školu, ali normalno uz muziku i da se bave nekim sportovima koje ne upražnjavamo tokom rada u školi. Ima još jedan, eto, zaboravila sam, ali nenamerno, a to je da smo i skateboard, znači napravili poligon koji je na igralištu i vidjet ćete. Tako da nabavili smo rekvizite koji su nam potrebni, klinci su se potpuno oduševili i u pauzama smo napravili i druženje, znači užina, ono što su želeli da imaju za užinu, znači jedna ovako fina atmosfera, ne mogu reći potpuno opušteno zato što su neke nove stvari učili, ali u principu mislim da je potpuno drugarstvo i taj osjećaj za fair play, za učenje nekih novih i učešće u nekim novim sportovima, mislim da smo postigli cilj. Koliko ste vi bili aktivni na ovom raspustu? Mi smo bili aktivni sva tri dana i evo, napravili smo šta smo napravili. Šta vam se najviše dopalo? Meni se najviše dopada skvoš. Zbog čega? A zato što mi se sviđa to udaranje loptice i to trčanje za loptom. Nekako to mi ispunjava. Šta se tebi dopada? Meni takođe kao mom bratu skvoš, zato što meni je onako zabavna igra i moraš da proceniš kako treba udariti lopticu i da ga natmudriš. A da li ti je zanimljiv ceo ovaj projekat Aktivan rad? Da jeste, i dok smo pravili šahovski teren, dok smo pravili mreže, rekete, dok smo se igrali i zabavljali, meni to sve bilo super. Šta ste radili na aktivnom raspustu? Na aktivnom raspustu smo mi pravili terene za razne aktivnosti kao što je skvoš, odbojka u pesku i šah. Šta danas radite? Danas se igramo badmintona i skvoša. Šta se tebi najviše dopalo? Meni najviše svidilo kad smo pravili šahovske figure i kad smo farbali te šahovski teren. Kako ti se dopada cijela ova ideja
ovakvog raspusta. Meni je ovo super, pošto smo ulepšali nama raspust i nešto novo naučili da pravimo. Da li si ti naučila da voziš skate sada ili si znala ranije? Sada. Da li ti je bilo teško? Ne. Dosta lako si to savladala? Vrlo lako. Ko ti je pomogao? Pa, moj brat i nastavnik Peđa. Da li ćeš nastaviti možda i dalje da se voziš skate? Hoću povremeno, da. Po gradu ili kako? Verovatno. Je li on dobra zamena za roler ili bicikl? Jes, vrlo je slično rolerima i biciklu i jako praktično neskada. Osim negovanja fizičke aktivnosti i rekreacije, aktivan raspust je donao i promociju zdravih stilova života, učenje fair playa, kulture navijanja, obrazovanje iz oblasti pozorišta, filma, fotografije, zaštite životne sredine, muzike, slikarstva, vajarstva i književnosti. Raspust je iza nas, oglasilo se školsko zvono koje je najavilo početak nove školske godine. Nemojte zaboraviti da u školu ponesete osmeh i dobro raspoloženje, a svi zajedno ćemo poželjeti da ovakvih sadržajnih raspusta bude još više.